Aleksa i Jana su prvi sa kojima ovde pričamo u Vrdniku. Aleksa, ćao, šta ti se ovde najviše dopalo? Kako ti se dopada? Koliko si tu već, 4-5 dana? Da, ovde smo već 4-5 dana. Baš je lepo. I ovi tereni, i hotel, i bungalovi, i restoran, i hrana, i sve baš lepo. Lepo smo nas ugostili, a najviše mi se sviđa ovi tereni. Betoni koji su sa US Open-a manje više, takvi su. Čuo sam da su baš super napravljeni. Da, da. Dopada ti se da igraš na tvrdoj podlozi. Da. Više nego na štati? Da, naravno. Stvarno? Jana, šta je tebi najlepše ovde? Pa isto, meni se sviđaju ovi tereni, beton, hotel, društvo je dobro, odlično. A sobe tamo, video sam, ono je stvarno predivno. Da. Kako? S kim si u sobi? Sa Kristinom. A ti, Aleksa, s kim si? Ja sam sa Vladom. Aha, i od svih aktivnosti šta ti je najlepše ovde? Pa najlepše mi je kad igramo tenis, to je. Koliko igrate tokom dana, kako to izgleda? Koliko igrate tenisa, koje su još aktivnosti? Pa ujutru ustajemo i idemo na footing, to traje oko 30 do 45 minuta. Onda idemo na doručak, posle toga idemo na trening, pre treninga igramo košarku. To sam video, jao, dobri ste, pa niste loši. Da. I nakon toga idemo na ručak i onda opet na trening, na kraju kondicija. I spavate super, sigurno. Da. Kakva je hrana? Odlična hrana, stvarno. I minerali, vitamini, sve u jednom obroku. Naravno, vidim voća ovom ovdje. Naravno, ručak, švedski sto, da. Baš su lepo, jako to nismo tražili, voće nam donose svaki put. Sve sveže. Da, super. Super, eto, uživajte još nekoliko dana. Ja sam tu samo kratko, ali stvarno vas zavidim što ovde možete da uživate.